Umutiš i prospeš u pleh, zatim zapečeš i uživaš u preukusnoj piti koja ima toliko puno naziva, a jako je ukusna. Manje od 5 minuta je potrebno da je napravite. Evo i kako. Najpre ćemo da razbijemo 2 cijela jajeta. Inače za ovu pitu vam neće trebati puno sastojaka. Dodat ćemo 1 kašičicu soli, pa sve umutiti. Sipat ćemo 1 čašu od 2 decilitra vode, kao i pola čaše mlijeka. A zatim dodajemo postepeno brašno uz mešanje. Također ćemo koristiti čašu kao meru i treba će nam 1,5 čaša brašna. Super je jer vam ne treba vaga, ne treba vam mikser, uzmete čašu i za čas posla, bukvalno za 2 minuta, umutite pitu. To je to, pita je gotova. Stavit ću sa strane, a u pleh veličine 27 cm sipati 4 kašike ulja. Rernu je potrebno da uključite i kada se ona zagreje na 250 stepeni, ovaj pleh ćemo da ubacimo i da pustimo par minuta da se ulje dobro zagreje. Smesu sada sipamo u vruć pleh i u vruće ulje. A zatim odmah vraćamo nazad u rernu i pečemo još 15 minuta na 250 stepeni. Miriše kao san. Pogledajte kako izgleda divno, a ukus, jao, morate da isprobate. Sada je potrebno još da premažete sa malo kisele pavlake. I odozgo možete da namrvite i malo sira. Ovo je jeftina, jednostavna starinska pita koja se pravi, vidjeli ste i sami, bukvalno za 2-3 minuta od par sastojaka. Ne treba vaga, ne treba mikser. U nastavku vas očekuje još recepata, a ja se nadam da ćete mi pisati koji je vaš omiljeni. I da ćete mi pisati kako se zove u vašem kraju ova pita. Zdravo svima, danas pripremamo ukusnu pitu sa krompirom, a ja bih voljela da mi napišete kako se ona zove u vašem kraju, pošto vidim da ima baš dosta naziva, kao lezibaba ili kljukuša. Inače, potrebno je da naseckate na kockice ili narendate oko 500 g krompira. A zatim na sitno iseckate 1 crni luk. Pa ga dodate u krompir. Razbijte 2 cijela jajeta. Dodajte 50 ml ulja kao i 200 ml mlijeka. A zatim 5 kašika brašna. Na kraju dodajemo još 2 kašičice soli i oko 1 kašičicu bibera, ali najbolje je ovako po ukusu. Sve je sada potrebno promešati. Inače, ova pita je zaista jako ukusna, pravi se kao što vidite od par sastojaka i miriše divno, a može da se posluži uz neku pavlaku ili kajmak i paradajz recimo. Namazat ću pleh veličine 20x40 uljem i jednostavno sipati ovu smesu sa krompirom. A zatim izravnati sve i ubaciti u već zagrejanu rernu na 250 stepeni i peći oko 20-25 minuta. Naravno možete peći i na manjoj temperaturi, ali duže. Kada se malčice ohladi, možete da isečete i uživate u ukusnoj piti. Voljela bih baš da mi napišete kako se kod vas u vašem kraju zove ova pita.
Da li možeš da poveruješ da se ova pita pravi bukvalno za nekih 5 minuta? Od svega par sastojaka, a ukus to moraš da isprobaš. Za početak će ti trebati 2 cela jajeta koje ćeš umutiti. Nema potrebe da vadiš mikser, dovoljno je umutilicu. U jaje sipaj 100 ml mleka i pola kašičice soli. Pa sve još jednom promešaj. A zatim dodaj 3 kašike ulja. Promešaj i postepeno uz mešanje dodaj i brašno. Biće ti potrebno 10 kašika brašna. Postepeno dodaj i mešaj. A zatim dodaj i 1 kesicu praška za pecivo od 10 grama. Sve promešaj i pogledaj kakvu smesu treba da dobiješ. A zatim sada je potrebno nauljiti pleh veličine 27x18, a ja sam stavila i papir za pečenje za svaki slučaj. Izli pola smese u pleh. Drugu polovinu ostavi sa strane za kasnije. Pa kašikom lepo rasporedi po dnu pleha. Ovdje sam pripremila malo šunke i kačkavalja. Poređit ću nekoliko parčića šunke. A zatim i nekoliko parčića kačkavalja. Preko svega preliti drugi deo smese. Potrebno je sada lepo izravnati sve kašikom. Posuti susamom, a zatim ubaciti u već zagrejanu rernu i peći na 180 stepeni nekih 25 do 30 minuta. A najbolje je da pratite. Ostavila sam vrlo malo da se ohladi i vrlo jednostavno ću ovako da izvadim iz pleha, a zatim i da isečem da vam pokažem koliko je ova pita meka, ukusna i fina. Uz neki jogurt, komad sira i paradajz, bit će prava uživancija.